dragi naši, dobro jutro, po drugi put. Je li već bio u moru? E, sad ide. Sad ide, dobro. Sad ide ronit. Evo ga, neka, baci ga odmah. Oću. Neka pliva. Tako je. Ja se čuo kaj te gazda, rekao Ivan. Gotovo, nema. No. Gotovo, Ivane. Eto. Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Sve gazdovani. Da. Rekli da smo u more da plivam. Jeste. Odmah ide. Ali Ivan i danas u svom elementu opet nije zahtio plivača. Ne, ne, sad ćeš ti njega stisnut u more. Gotovo. Pa ne krišti. I zdravo. Samo malo. I nekom krišti. Došao na more. Može sad. Sad mu je dopušteno vrička preskoč u kadar. Eto ljude, ki mi smo završili gimbal. Joj. Izvukao sam 10 minuta. Ovo mislim da li su ovo kafin shit. Na ovoj čiču. A možda mi je mokra noga, ali ne znam gdje sam namočio. Ovaj. I tako. Ima tako zelena žaba. Da. To je da se vidite gdje je crveni, onda noga vam je on zelena. Da, vidjet ćete. Papuče za more. Vidjet ćete suprugu sa zelenim žabicom. Vidjet ćete njihov ulazak u more. Suprug časta, to ne mislim mene. Ja ostajem vam snimat. I eto, šta drugo ljudi reći, evo pa malo se spuštamo. Da, makar 12 i nešto je. Ali dobro, nije jako vruće. Danas je 24. Jeste, Sveti Ivan. Ponedjeljak, Sveti Ivan, ali Ivanu je imendan. Da. Što bi samo rekao, mi nećemo želje i pozdrave, nego samo eure na račun. Sad ću ja to polako malo, da ne bi polako bogati isto jer... A dojmo je nekako imam dobro. E, tu imaš nove, daleko od toga, ne. Evo, jedan projekt smo prešli. Zapravo ljudi, evo da ja ne pričam gluposti, uvjerite se sami. Evo ga, kao što smo pričali o brijegu. Sad ćete ga i vidjeti. Sad ćete vidjeti o čemu ja sam. Kažem, danas nas je malac, malo. Da, malo nas je malac. Jebo spavao je do 9. E, odmah. A gle, umoran je bio Boga. Spavao je do 9. Noćas je bilo opet pijano. Da, to si rekla već. I nismo ga mogli nikako probuditi. A ne znam šta mu je danas bilo. Da li se preplašio u snu bure, mislim da je jako puhalo noćas, pa ga valjda to uplašilo. Pa je jako nemiran san imao i spavao je do 9 i onda mi se nije dao presvuć 2 puta pelenu. Šta ćemo mi ovaj jedna stubega iznest? Hoćeš ti moć s ovim stvarima, silnim? Pa moć ću. I onda je to bilo tako da tek u 12 sati kad se inače ljudi vraćaju s plaži, mi sad idemo tako plaži. Čekaj samo, ne kamera. Evo ga, sad ćete. Malo tu se upravo spava, upravo trlja oči. Ha, dobro, onda ćemo tu mi za to vrijeme ići bacit. Jedna pa druga, jer neko mora uvijek snimiti. Da. Samo što vam je njegovo spavanje obično prete dana, ako spava 15 minuta, to nam je sreća živa da možemo nešto u tih 15 minuta napraviti. Da. Ako išta možemo napraviti. Ako spava sad vremena, to se kad se naviku među nama, znaš. Ako spava sat vremena, sat i pol, to sam sretna da mogu skuhati u tih sat i pol nešto. A pa to ti dosta. Za ručak.
To ti je dosta. I ona nema previše jahat u kolicima, da ne bi poletla da je. Ne jaši miranje. Trlja oče. A, znam. Tako da... Sada ćemo probati tu sići. Ajmo, ova je baš duga čekala od škrinja. Evo ljudaki, sad ćete vidjeti ponovo mene. Sekunda. Mi smo išli tako kasno, možda bi se ujutro ili sinjačku pepeli sinjače. Ne, budemo... Pa bi nosili termokorbu i sve. Dobro, da, čekaj se. Dobro. To mi sad ovaj auto od slavljena podsjetio da imamo... Pa mogli smo, a gledaj, sutra ćemo se dignuti 5 ujutro i onda će se ići to tako. To je to. Zavrnem. Ovo je gdje tu. Tako da. Znam ljudi, malo stojim previše, stojim zato da snimamo dobar kadar za vas i to je to, tako da, eto, možda će malo biti loši snimaka i dobri i tako, sve u svemu snima se, radi se. Ima na sveti da će bio dobar i miran, mogla si lijepo sad biti već na vonu i mogla si sad već vraćati doma. A dobro, nije tako strašno, nema jakog sunca, pa možeš. To sada je preživno da tu će ovaj sunce da. Ja ne znam kude ja sad idem, mene ovaj breg će isto. Ja, da ću se vratiti na onaj duži put. Da, ali onda bi izgubili tamo kako smo ono prošli put. Ništa, vratit ćemo se pa idemo tam dužim putem i kaj sad ne možemo si pomoći. Da. Ajde, malo ćemo dodat gasa. Čekaj, idem s ove strane da se vidiš u kameru. Pa ćemo... I noge nastradaju na tom... Mane, to je zezancija. Kužiš. To je zezancija. Kužiš. Slučka i tiko, to je bezancija da boli glava. Tako da... A to su takva brda, kužiš i onda se ja čudim zašto sam ja podero gume, zašto je ovo... A to je tako. A kažem, ne znam zašto su ti ljudi, to nisu te prilaze nekako propali. Kako ti, ali tu bi izgubili vijem. Ali nemam se put kada je to sve brije. Ja nemam kam dalje ići. Da, ali onda kad smo se uvičili, da smo se vraćali od puta, da smo se zada vraćali. Ja, smo mi išli preko ovoga. Znaš. Ovaj toliko nije strašan, ali ovaj je. Ovaj je baš jedno, koliko jedno, 2 km. Ako nije kilometar, vidiš, i to je sve pod brijegom, a tu možeš točno, samo nek ti se izmekne desna ruka i nek malo rade u kosu, gotovo je, to ne. A ovo su lagana kolica, nisu teška, da su teška, onda bi one malo se ugnjezile na beton. Znaš, tako da, o tome se radi. I to je to. Znači, skužili smo da gimbal tek radi na onoj plastici što meni štio ovaj robi. Pa sad ćemo kupit možda i ovaj ima u gradu. A? Možda ovaj ima u gradu. Čekaj, mi idemo
Aha, plaže su 3 grada. A dobro, dobro, neki smisli. Svako, da. Zapravo, pošto idemo 12, 10, 11, 15, ti već popodne još ita za plažu. Da. Budemo negdje do... Do 5. Do 5. Imamo se neke, skuvali se, širali se, onda idemo u grad. U grad. I dobro, onda ćemo se šetati, njemu ćemo uzeti baby easy. Dobro. Ja ću moći smetiti punjače, staviti sve da se pune. I dobro. Čekaj, tvoja baterija je u redu, samo nemaš punjača. A, ne, baterija mi je okej. Okay. Aha, punjači se upitam. A, da. Ma, a, to je, to su te USB. Dobro, to su potrešne robe, pa nije ma, toliko. To je tako. Čekaj, ljube, nisi u kadu. Kada je centriram stalno, a ti... Tako da... To je potrešna stvar, da. A Bože moj, šta? Onda se ljuti da imamo toliko smeća. Imamo, brate, imamo. Daj napravi, ja znam kad smo... Mi sad je dobro, sad samo stave USB kabel i gotovo, punjač mećeš na USB i zdravo. A kad su ono... Čekaj, ću se tu skinuti. Tamo dolazi visoki pas. Ovaj... Pa evo nove i punjač, pa... Idemo sad unutra u ovo. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro. I ovo, i ono. Tako da... I onda se ono svi ljuta. Kaže ovo ono. Pa ti sam sebi radi smeće, bogat. Sada. Najbolji su mi sa televizorima. Oni televizora više ne popravljaju nego ih mijenjaju. Koji ekran? Pa postojali su nekad majstori koji su popravili. Ja sad doma imam dobru liniju, to je Philipsova marka. To je nekad, ja znam da je stara moja platila tu liniju preko 3000 kuna. Ne znam od koga je posudila novice. Ja tad ona nije imala toliko mirovine, čovječ. Znam da je uzimala na rate. Ješka? Mogla uzimati, ali na cijelu nije mogla. Da. Ja znam da je rekla, ja sam išao u 6. razred, znam da me je jako dobar čovjek vozio, tad mi je ovaj jedan. E tako ćemo se i vraćati s plaže dok se budemo vraćali, jer ono brijeg ubija, baš ono. Ono brijeg. Ovaj. Vijezda je malo duže, ali sigurnije, i radi njega, i radi svega. Da. Ovaj. Znam da me vozi, kažu, mama me baš zvala za rođendan. Znaš, ja sam išao u školu, znaš, dobio si jako dobar poklon. Ali to ti je iznenađenje. Da, dobro. I tamo gdje je bila škrinja, gdje je frižider i škrinja, tamo ti je bio onaj odmar s međusnim bijelim ladicama. I one ručnici kada sam ja razmako i ona linija, to ti je bilo sve u jednom, ona, jednom pored drugog. Znam da mi stara u početku nije dala da diram liniju, a ki njoj lik to objasnio, ono da baj. E onda kak je to bilo, ono, ja sam to sam već znao, ono da je. I onda ju je dva puta kresnula struja. Ja sam odnosio jedan huligan, on je to sve počupao stare dobre dijelove, pa mi je potrpao nove stare dijelove unutra, pa to nije nikak radilo. Pa ja otišao kazetofon, radio još nekak radio i sad. E onda ovaj jedan friend je to probao spašavati i sve makaki kaže, to ti je gotova priča, nemoj ti kažeš sad. To se
Ja sam imao i kaže, moj tata je to gleda da bi te spasio i... Tako da... I to ti je to. Idemo onim rutom smo vidio auto, dok se vraćamo iz... Da. Pa dobro, ideš za strane i... Da, ne, samo kažem. Da. Ako se pita, ako će se pitati... A budemo im pokazati. Šesti malac ima imendan danas, dobio već čestitku jednu. Da. Ovo se sveti. Ako ne bi gazarite danas ovdje, ako ga nam... Pa danas ne bi čekao nekako. Može biti. Ako oni to prate već. Ako ne, pa ne bi će. Mislim, mi bi trebali pozdraviti gazdaricu da dođe na... Na ovaj, kak se zove. Na kavu, barem. Na kavu, barem, da. I na sladoled može, pa imamo sladoled, može. Hvala. Evo, jedva čekam makedonski ples. Još sad ostim u živu u tome. Onda bi mogo čekići sa gimbalom. Ja sam skužio šta ga zeda, ja mislim da njega zeda na futrola, da on gubi na... Da on mora imat mobitel. A znaš što ja samo gimbal vadim iz... Bože, mobitel vadim ispod... Potroli da ga hoću njegi malo staviti. Zato što? Ne, nego nigdje ne piše, kužiš, a ja bi to ipak, znaš, ja kak sam smotan i petljan i svašta nešto, znaš, radi samog sebe si ja to napravim. Ja sam inače po prirodi, ono. Pa čuj, ja priznam svoje greške. Ja nisam neko da ne želim, ja kažem, ja sam spetljan, smotan nekad. Svako je ponekad spetljan i smotan. Kod mene ti je ta mana, zapravo vrlina, kad ja nešto kupim, da ja to i želim napraviti onako kak je tvornica napravila. Znači, kod mene ti nema ogrebanog mobitela, razlupanog mobitela, to je kod mene... Ono, tip-top, pa vidiš da ja printer za podsjetnicu držim u kutije. Neka budala to izvadim, ma šta, nema to veze. Metna negdje, to ti padne na pod, to se razbije, to su ogrebotine. Ne. Užiš. Kod mene ti, to kod mene ti, to tip-top. Evo, sad ste malo vidljivni i kadar. Za dolazak na plažu. Da, tako što je... Svi ćemo se dijelom isto vraćat. Da. Jezda je duži, ali je ravniji i bolji. I zbog kolica, i zbog plavenog, i zbog svega. Da. Dobro, znam da mi baterija slaba. Stavit će da njač, koliko će biti bitić. Šta? Da... Hajde, vidim. I tako, tako da ono. O ti je sve tako. Volim. Muškića, ali ja si vrožu. Vrozi čamac. Da. O tom potom. Je. I nas malo ljudi čudo gledaju zato što idemo u podru kako se vraćamo. Neće se plaži. A nismo mogli, malo djete imamo. Kada on svoje zacrta, on svoje zacrta. Čekaj, samo da nešto preupitamo turističkoj. Da idemo turističkoj nešto pitati. Samo se.
Evo me ljudeki, nastavljamo dalje, sam malo da se kolice dogovore. Bija sam na turističkoj zajednici Crikvenica, agenciji. Ovak stvorili stvari. Ili ići taksijem do Vinodolskog, ima nekih 15 km. A postoji autobus, ovaj putnički koji vozi Vinodolski Crikvenica. Ali postoji vlakić koji vozi tu, on ide Kačak Crikvenica. Ovo više ne mogu sada šta je prije bio, sjeća se još i godine. Znači, ovaj vozim vlakić do Kačaka, navodno, ne znam, mama je stalno pričala da je Kačak i to, navodno je zvala čak neki išli. Eto, budemo vidjeli raspored koje nije kod Galijata, gdje se bicikli iznajmljuju ovi na baterije. Tu je raspored, tu stane. Tu je vada taj Galija. A po Spruka? Da postoji raspored kad vodi sve, pa ćemo nešto i... To je to. Kaj? Kaj si ti smiješ? Prijatelji Njemci. Upravo pošli. Da, kaj smo mi? Piš, samo kažem. Kako smo mi prijatelji sa Njemcima? Pa, kažem. Aha, to su ovi naši za apartmane, misliš? Pa ne znam, da li jesu ili nisu, a može biti, ne mora biti. Može, a ne mora biti. Jebe, fuj, nemoj se reći kaj ti ovo ponavlja. Ja kad dođem u Zagreb, ja uzimam letar i bum to malo na štuku. Je, da. Pa da, pa mislim, da isto radite koja. Ja hoću da ti budeš sa mnom u kadru, da ljudi ne misle da sam sam. Da, malo idem napred i da malo idem natrag radi ovog čamca što mi. A gle, znam, pa nema to već. Pa ćemo mi još... Tamo pa prosite. A ne znam, tamo ti je šada, ne znam kako će se kolica ponašati. A mi idemo probat, ali... No, pa je sad. Da. A ništa, idemo tu na pjesok. E sad, kad ona ide sa svojim kolicima, sad to sve i ovisi o kotačima, jer kotači su velika zona. Suda? Ne, nije suda, negdje veliki pjesak. I sad su se prvi. Čekaj. Ma sad čekaj, izgura, čekaj. Sjerno koja je to budala išla na sredinu. Nasipavat, baš ovo nasipavanje. Ovo su baš nasipavanje. Čekaj, najbitno kolica se dalaši. Čekaj, ajde. Čekaj, ma znam, da, sad se kolica legnula, a pogotovo zato nisu kotači zatvoreni, nek su otvoreni. Dobar, dobar, dobro je, ljube. A dobro? Ma znam, da. Znam da sam ih htjela pomoć sve ljetno. A, ništa. Tu ćemo negdje morat sad leći. Da, tu ćemo negdje morat. Ček, idemo prema onom, tamo nismo bili prošli. Tamo su te ležnike, tamo ne možeš više. Znam. Kaj ne mrem se tamo gdje smo bili pored onog. Jer ja ne znam kud bi ja se ležio. Pa možeš, da, možemo proći, samo ne znam kako ćemo doći tamo. Do tamo do ovog dijela, ono. Da, znam, znam, znam. Tamo nekad treba reći. Gledaj kako je stanje. Ja moram ovo ovako raditi jer ovo nema više.
debelog smisla. I onda mi pričaju o plažima, o plažima s osobom s invaliditetom. Mene samo zanima kako su mi to osjećaju. Kolica koja je recimo osoba preko 60 kila, tu se odmah zanima. A kaj da mu radim? Tu ću ići, uz. A ne znam. Kuda idem više. A ti si me baš umukla u... Što mi se ljutite, ali baš si me umukla. U ovom pjesku ja sa kolicima ljube stvarno ne moram ništa. Ne, ništa, ne možeš ni ti ništa, Gordana, znam. Da, 10 eura 15. Znaš. Ne. To će jedina stvar, tako najbolje. Slušam Gordanu, to ne su. Uvijek počeli sam pjeskom. Ništa, idemo prvo točno stade pa van. Pa je tamo prije ulaz. Tamo na ovaj. Čekaj, ajde tu. Ljube, da, ti meni problema govoriš, ali ja imam otvorene kotače, kužiš i pjesak se zaranju unutra, nemam zato. Znam, gledaj tu, to ti, je, to... ti hode manje ti je pjesak. Hodem u zubok i idem u plitku. Riba, drugo su noge, a drugo je ovo. A tu? Da. Dobro, ljudi. Sve to u redu. Ne trebam gore. Ma ne strašno. Ali kad neko priča o
o plažama za osobe s invaliditetom. Da, mislim da je to. Ja ne znam ko priča. Na plažu me zašto da sam invaliditi. Sad nek mi to neko pokaže. I za koliko sam policiju na zamanu. Ne, ne trpali. Ne, ne trpali su pjeska, jer to ti je gore hotel, ja mislim. Da. Ma. I to ću to. Ja ne znam gdje možemo mi. Uči, što je sve tako razdrmano. Koliko su nas sadili. Privatizirali za hotel. Malo, budaletine. I to teške. I onda mi neko priča, gdje je plaža za osobe sa invaliditetom. Nemaju negdje ništa. Ali plaže za crtke, to je prve su napravili. Crtki piju šampanjac, jedu sladoled, jedu kavijar. I to je bitno. Ali plaže za osobe sa invaliditetom, nula bodova. Nula. I hotela. Dragi Bože. Ne znam, ti će biti da budu. Tak sve nešto. Znači, tu probati. Dobro, sad idem tu dobro. Sutra će ostati klizni kolica u apartmanu. Jel ovo je žešće. Dobro, znam, ali ću ovo stvar ne značem. Nešto ćemo smisliti, neku torbu ću uzeti. Ovo je nemoguća misija. To smo iza bazena, dobro. I opet pjesak. Da. To je sad gradsko, valjda. Eto, ljudi. A to su budale. Nasipala je za klinicu. Eto, ljudi. Došli smo na plažu, vidimo se. Dragi naši, evo moja supruga u moru. Evo je. Evo ga, kupanjac. Eto, dragi naši. Dobrodošli u naš novi video. Ajde, Zaron! Jupi! Bravo!
Recite nam da na UTV kakva je voda u Crikvenici. Pa na početku hladno, ali... Slušamo. Je vam, smetaju valovi? Ja dalje ne znam. Ajmo, je vam smetaju valovi? Jeli? Tak, tak. Tak, tak. Znači, ne smetaju vam valovi? Baš mi je drago. Eto, sad ćemo ići da isprobam ja, pa ćemo malo pričekati da se probudi i to je to. Goga, okreni se! Ajde! Ajmo! Ajmo kupanje! Kaj bi puzo, ajde onda puzo, ajde. Ne drhti se toga malo okola. Ja ću sad s pjeskom zamazati po ustima. Drhti, drhti. Ajde. Jedna, on prvi spas. Za prvi dan mu je dajan dobro. Ajde onda, metni ga dole. Ideš na pjesak, pa Ivane, nemoj. Zašto na pjesak stalo ideš? Daj mi Mara, mislim. Di su ti? Ovi su se Ivane... Pa dobro, radim. A sad moj zanimljiv pjesak, Ljube. Dobro, radiš to, hoće da bježi. Sjeti da spavi sunce i dobro. Odi za njim, Gordana. Odi za njim. Pusti ga, da ima kaj hoće. Samo idi za njim. I ravnaj mu to nogicu. Morska voda mu je jako zdrava. I moći ga vodom ako, ako neće kremu. Kod evo ga more, neće ga gleda po njegu. Dobro, svaku sigurnost. Dobro. Tu si, nije ništa Ivane. Ne. Nije ništa. Ivane, tu si, samo se voda malo dalila, daj ne. Ne. Ivane, pa ništa nije, tu samo se voda malo dalila, daj ne. Ivane, evo tata je tu, gled, ta. Svi smo tu. Ivane, pa svi smo... Ivane, pa svi smo tu. Ivane. Thank you.
Ivane. Ja mama gledam. Ajmo ga sad sklanjati sa sunca. Goga, idemo da ga sklanjati sa sunca sad. A kako ideš? Nije mi jako kako ideš. Ovo pa nije ništa, to je samo otišla voda.